Gdje je ovaj mamlaz? Daj ga ti izvini. Zove ga. E? Šta pišeš ti za spisak? Pa jedno ti napisam u krevet da vidiš, brate. Šta stavljaš, brate? Ne mogu ti da... A malo reguliši to, nemoj da popije pet guarana odjedno, znaš da ono to pije SS. Pa zaspe, kontroliši. E to sam ja rekao malo prije. Uvijek sam kamenom kad je ušao, kako ne uhvatiš ti? Nisam vidio kad je uzela kamenom. Možda se ona kaje zbog toga što je uradila, uvati spriječi. Neka lupa glavom. Ne da pustiš uvijek, pa jači si. Ja ispadam mamlaz, vidiš? Jel vidiš šta radiš? Nećeš sad da ti da me malo tetiraš? Neću, nego ti ja malo pre ti pričam pola sata tamo sve i ti opet isto radiš. Gde? Kod hotela. Ubacivati u rerom. Ima meso ovdje na stolu i ima hleba. Hoćeš da ti uvjerim da jedeš? Kako meso ima? Pečenje. Neću da ih jedi. Neću. Neću. Sve isto pričamo. Vidi. Imaš malo priča. Vinjana. Ona misli da, ona non stop u teoriji da neko nešto neće da je dava. A ne razume da 7 dana nije bila prodavnica i da ne baju ljudi. Hoćeš da ti uvjerim nešto? Ima lepo meso, hoćete da izvedim da stavim da se ugre, ima hlevi da jedno. Gde si vidio meso? Evo ovde na stolu. Jel hoćeš? Nema ništa. Jel pitam te li hoćeš? Hoću. E, tako. Kažeš tako i ne, imamo hleb, imamo sve. Ko bi bio? Ja više volim negativno glasanje nego pozitivno. Lakše mi je za podneti. Čuj hleb. Da se stavim. Ja još više iznervio. Ja se ovdje iznervio.